Predsednik opštine Svrljig Milija Miletić početkom nedelje sastao se sa direktorima javnih preduzeća i ustanova u Svrljigu, koja su pod opštinskom ingerencijom. Pojačana kontrola rada preduzeća i njihovih radnika, kao i veća odgovornost na radnom mestu, bile su glavne teme sastanka. Prioritet je da na adekvatan način budemo na usluzi svim građanima, a za to je potrebno da zajedničkim snagama i idejama poboljšamo rad i uslužnost u svim ustanovama, odnosno javnim preduzećima. Počećemo sa uvođenjem dodatne discipline u javnim preduzećima, izvršavanju poslovnih zadataka i obaveza u roku. Opština može služiti za primer jer je već počela sa takvom praksom i pojačanom kontrolom zaposlenih tokom prošle nedelje, rekao je predsednik Miletić i dodao da će svako biti sankcionisan u skladu sa zakonom ukoliko ne poštuje osnovna načela dogovora i odluke koje su donete na sastanku. Na sastanku je dogovoreno i da se nastavi proces rešavanja vodosnabdevanja u Svrljigu i završetak infrastrukturnih radova kako u selima, tako i u samom gradu, zašto su ovlašćeni direktor javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig Igor Davidović i Direkcije za izgradnju grada Srđan Đorđević. Predsednik opštine i direktor javnih preduzeća i ustanova sastajaće se svakog prvog u mesecu radi podnošenja izveštaja o radu i dogovora oko narednih zadataka. Pored predsednika opštine i načelnika opštinske uprave, sastanku su prisustvovali i direktor javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig, Direkcije za izgradnju grada, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, predškolske ustanove i kulturnog centra, dok će na sledećem sastanku prisustvovati i direktori osnovne i srednje škole.